zabranjen je vikend rad, zabranjena ona priča, ideš tamo za brzu diplomu. Znači mora bude sve normalno i stabilno, obezbeđujemo bolji prostor i tu smo počeli da uvodimo ozbiljan red. Tako da će građani zaista shvatiti da ako možemo tamo, možemo i ovdje. A gdje je centar? Da li u Severnoj Mitrovici ili u Leposaviću? U Severnoj Mitrovici je rektorat i više fakulteta, međutim to je kako je nastala selidna. A šta je u Leposaviću? Pa, sve tamo opština izigravaju nekakve baze za nešto. Zato što deo fakulteta je smešten u Uštetskog i DIF-a, recimo Leposavić, tako dalje. Nema dovoljno prostora ni za jedne. Tako da mi sad pokušamo nekih 7 milija kvadrata da ubacimo optice da bi se sve to raspodelilo. I crkva je dala, vladika Teodosije, je dao zgradu Bogoslovije, znači u Mitrovici, i tu će preći sad kad se adaptira pravni i ekonomski fakultet. I zgrada Radičevi škole, koja je blizu Studentskog centra rektorata, trebalo bi parama Evropske komisija da se restaurira i onda bi mi za visoko imali odlične uslove. Mi treba da radimo dom u Lešku za poljoprivrednu školu i niz drugih tema. Ove godine budžetirano zajedno s kancelarijom Institut za sudsku medicinu. Znači, evo, nažalost, ali u nekoj prilici kad je bilo obdukcija Leša pokojnog Ivanovića urađeno je u našem medicinskom fakultetu. Inače se sve mora da šalje ili u Prištinu ili za Beograd. Tako da smo radili smo jedan mali start-up tamo za jedno 20 mesta u tehničkom fakultetu. Sad radimo potkrovlje za jedno 500 kvadrata, za još 300 start-up znači mesta. Tako da je to neki dobar početak. Srednje škole i osnovne, sve imaju muke sa izgledom, sa prostorom, sa namještajem, sa opremom. Jednu školu smo ubacili u elektronski dnevnik sistema Srbije, a sad još 17 ubacujemo. I sada gledamo da preko digitalizacije oni budu online s nama svaki dan i to je dobra priča. Utičemo tamo na izbor direktora, utičemo na sve ono što se zove obuka nastavnika, sve ove reformske tokove, procese, ja sam imao već nekoliko puta sa svim aktivima direktora osnovnih i srednjih škola, predškolskih ustanova, tako da smo tamo vrlo prisutni i živi. Treba im pomoć svake vrste. Prvo ona ljudska, da ih neko ovde prepozna, da ih, ajde da kažemo, voli, smo mi neki sunarodnici i došlo je do dobre ideje da svaka škola u Srbiji nađemo nekog partnera na Kosovu i Metohiji, da osim neke vrste pomoći bude neki što kaže način da oni imaju svoje prijatelje Kopču, dalje Niš, Kragujevac, Novi Sad, bilo šta. A s druge strane ćemo malo više i brinuti na taj način. Tako da smo tu evo u toj fazi. Znači to su sve planovi vašeg ministarstva. Već smo tog dana proglasili jedno peti prvi kontakt, koji sam ja ponovo odavde dobrom voljom. A večera ćemo na ovoj donatorskoj konferenciji proglasiti mnogi još neke projekte. I nije ovo jedan gaf, prosto želimo da ta priča malo potpuno živi. Jer kad je predsjednik bio dole, nekako se desilo da su mene početo isto večer da zovu donatori jedno 20 ljudi. Hoće da pokloni šta treba, elektronsku tablu, ovo i kaže čuje... Ne, tad su prvi put se javili, i za traktor, i za neko stado. Ja sam to već dobili kombi za prevoz deci iz Hoče Orahovac u srednju školu. Dobili smo grantove, 100.000, 500.000, 1.000.000 dinara. Znači razne druge stvari i to nam je dalo... Kad se tako nešto desi, tad ta akcija počne, a posle se zaboravi. Nećemo, mi smo tu negde konzistentni. Ja redovno idem u poseti, redovno ovo što radimo, tamo smo stavili novog načelnika uprave u Mitrovici, gospođa Smina odlično radi svoj posao. Nekad je bila školska uprava u istočnom delu Kosova i Metohije, to je Kosovsko Pomoravlje. Ja kažem i tamo kolegama, ja sam vrlo stog starešina kao neko ko vodi svoj sistem, da se ne svađaju međusobno. Ta je uprava ukinuta što su svi živi jedni protiv drugih bili. Tako da je moja namera da tamo sad kad odem, pomirimo stvari, postavimo na noge. A zašto oni uopšte svađaju? Ko će biti glavni? Znate šta, malo je tamo stvari koje su kao prosveta jedini izbor sigurnosti. Znači, pola ljudi živi tamo od prosvete, od plata, u školama, vrtićima, domovima, fakultetu. To su jedina radna mesta ili u opštini. To su sigurna radna mesta, malo je nešto ova uprava i zdravstvo i pošta. Znači, škole su najveći poslodavci. Nema nikakvih firmi, nema fabričica. Počinjemo, evo to i predsjednik insistirao da krenu tako neke firme, da dobiju određene privilegije, vidim da su voljne da idu. Znači, idemo na razvoj IT sektora, znači imamo tu dobre primere u Gračanici. Znači, kad se zapati nekoliko dobri ti mali start-up kompanije, da to može da bude jako dobra priča. Oni ne mogu, recimo, iz Hoče. Ja mislim su to najlepša vina i u Staroj Jugoslaviji bila hočanska. Dečansko se pravi iz vinograda u okolini Hoče, Orahovca. Ali ne mogu da ga plasiraju. Možete ga kupiti. Ja sam vidio, a zašto ne može da dođe u Srbiju? Pa ne može, ja sam baš pitao ove ljude. Međutim, i tu se nešto dešava. Srpska lista je dosta pomerila stvari. Sada ne bude ja Marko Đurić, ovaj pričam sve ono što oni rade, ali pomerila je da se recimo što šta u Evropskoj komisiji u Prištini počne da zbiva u tu korist, da utiče, oni su na tom sastanku doneli da će iz tih pokrajinskih stava se raditi ovaj zgrada gimnazije. Nije velika, ali ok, adaptacije, mi ćemo pomoći namještaj, opremu, računare, biblioteku i sve drugo. Evo, bio sam dole i sad pojavio se nekako vina iz Orahovca.
koje prave Francuzi, koje kao doveo Ramuš Karadina i kao da su to njegovi vinogradi, a imaju i Srbi vinograde. Srbi ne mogu to da prave, pokušavaju da izvezu makar grožđe za neke vinarije u Srbiji, a to je bio centar u onoj Jugoslaviji. Kako ne? To su bila najbolja kosovska vina. Apsolutno, metohijska. Metohija je posebno podneblje, tako je da je geološka građa takva, ali ono što je isto bitno, sam ja pitao, dosta vinograda su im uzurpirali Albanci. Pa čak i vina, oni otkupljuju svoje grožđe, svojih vinograda bi pravili vina, koje nema kom da prodaju. Ali zaista šteta što ne može da se ode Češće u Hoču, tamo u tom jednom malom mjestu imate 12 crkvi i jedan manastir. Perfektno, znači sada taj ambijent, ta arhitektura i sve ono drugo što se dešava je mnogo zanimljivo. A kakve su škole? Gde se one nalaze? Pa, u nekim prodavnicama, u nekim... Pa evo, ova gimnazija i osnovna škola u Orahovcu je bivša samoposluga. Ispregrađivana, to su učionice, kao ovako što mi sedimo ovde. Ali znate što je dobro? Natalitet kod srpske porodice se značajno povećao. Da ne bude da ja seri, mislim, komšije su ima panci da žive zajedno. Ovde, nažalost, u centralnoj Srbiji imaju divne škole, ali nema džaka. Tamo džaka ima, nema škole. Ima džaka i sve više to raduje. I porodice sa 4-5 dece više nisu nikakva rekord, postoji standard. Tako da nama je jako važno da im ja stalno ponavljam da sva reforma obrazovanja koja nije ni ovde počela, počinje paralelno na Kosovu i Metohiji. Ja uopšte nijednog trenutka njih nisam pustio da se to ne desi. Znači, idu na sve obuke, direktori, zaposleni. A koje vam pitanje najčešće postavljaju? Pa oko radnih odnosa. Znate, kako je manje dece, manje odeljenja, smanjuju se fondovi časova, prosveta je jedina delatnost da ljudi rade na parče. 20%, 30%, pa kad je plata mala, pa je cela plata još 30% te male plate, onda je to pitanje egzistencije. I onda ako ostane bez tog fonda, znači, a teško je da vi sad obarate standarde. Mi jedino što možemo, to je da priznajemo jako mala odeljenja koje ne možemo u centralnoj Srbiji da prepoznamo. I to je onaj doprinos koji mi radimo. Dobra je saradnja sa Srpskom pravoslavnom crkvom, oni su tamo veliki i donatori i ljudi koji brinu, jer oni tamo ako kupe imanja i to rade, onda vrlo lako mogu kroz evropske te i međunarodne procese proći i doniraju. Ja sam bio u školi Vidanju pre godinu i po dana, to je škola u opštini Osvene. Tako smo tamo isto imali otvarene male patuljaste škole u enklavi. Kakva je saradnja sa Republikom Srpskom? Razgovarali si sa kolegama iz Banja Luke o usaglašavanju nastavnih planova? Doći će do toga da bude skoro perfektna. Znači, ja sam bio nedavno u decembru u Banja Luci. Mojim saradnicima, ministar Dane Malešević, oni imaju dva ministra. Ja sam ovdje jedan kod dvoglavi Arapin. Svaka i Crna Gora ima dva ministra, jedan za nauku i visoku, jedan za ostali deo prosvete. Tako da ja moram postaviti sa svima njima se nalazim. Gospodin Jasmin Komšić je isto za nauku i visoku i s njim se također odlično saradnja ostvaruje. Bio je nedavno u Srbiji na jednom kongresu na Zlatiboru i tu imamo sve više projekata zajedničkih. Kada je u pitanju prosveta, kroz paralelne veze koje ima Republika Srpska, što je Dejtonom regulisano međunarodnim sporazumima, mi pokušamo da sad kroz nekakav aneks vidimo šta je to što nas najviše spaja. Na neki način pokušamo da napravimo jedan jedinstven sistem obrazovanja kada su u pitanju nacionalne vrednosti i to rade sve zemlje sveta. Jedno južno Koreje ćete otići u institut koji se bavi korejskom naukom. Pod naukom se podrazumeva ono što je vaše. Nemate joj vašu ni biologiju, ni hemiju, ali imate svoj materni jezik, svoju istoriju, svoju geografiju, svoje pismo. I to je nešto što smo mi sada u Zavodu za unapređivanje, vaspitanje i obrazovanje prepoznali. Ja na tome insistiram već godinu dana. I u saradnji sa predsjedništvom smo došli dotle da usaglasimo da deca u Srpskoj i Srbiji rade iste te stvari, poštujući naravno i onu jekavicu kod njih, jekavicu, ali sve one druge stvari su jednačene. Onda smo to proširili na Srbe iz regiona i za dijasporu. I ozbiljno ćemo se baviti, jer sva deca koja su iz Republike Srpske, iz bilo kojih drugih delova Bosne i Hercegovine, pa čak i Crne Gore, znači idu u srpske dopunske škole. Tako da je tamo bar to jedinstvo ostvareno na taj jedinstven način. Lepo imati istu tu prvu knjigu Bukvar, lepo imati isto saznanje o tome šta su vrednosti kroz književnost, čuvati ćirilicu. Pošto smo mi otvorili ustanovu u Tršiću, koja je sad lingvistička petnica naša od prošle godine, s kraja godine, negde od novembra, dogovorili smo se da sve sadržaje čuvanja jezika i ćirilice radimo u Tršiću zajednički. Znači, nismo potpisali neki memoranduma, to će prerasti jedan ozbiljan protokol. Naši timovi, a to su stručnjaci Zavoda za unapređivanje, vaspitanje i obrazovanja, gde sede, naravno, geografi, istoričari, učitelji, profesori srpskog jezika naročito, i sada pravimo ono što se zove zajedničko jezgro. Da li će jednog dana i ostale srpske zemlje i teritorije se setiti da je to nešto što je blago i što je zajednička potreba i ovo je jedna dugoročna priča. Evo, najavljaju se i potpisivanje deklaracije o položaju srpskog naroda. To je deo... Ovo je deo te priče. To je deo te priče da se interesujemo kako žive Srbi u
regionu. A mi smo imali pokušaje da se napravi nekakvi zajednički udžbenici. Evropa pokušava u Solunu, su štampani neki udžbenici u tri toma, zajednička istorija, kao da bi mogli svi da uče iz istog udžbenika. To se očigodno nije primio. Nije. Imao sam ja sve te stvari. Znate šta je tu čudno? Srbi će čak možda prvi da prime. Ostali to neće da prime. Sad da ne pričam ko je tu zlopamtilo, ko nije. Ali je definitivno nama interes da brinemo naš interes. Znate, zašto? To rade svi. U Švajcarskoj imate najbolji IB program koji je za decu diplomata. Svakoj zemlji sveta, vi ako odete u Brazil, dobit ćete kao stranac pravo da učite brazilsku nauku. Jer je logično da ako ste tamo žitelj, da naučite i jezik, portugalski i sve druge stvari. I ono što je bitno za tu teritoriju, kulturu. Koreja pravi među multikulturne veze sa svetom, sa svojim institutima. A nama je to sramota, nama je to kao da kažu deca blam. Nije blam, to treba se radi. Za dugoročni interes čuvanja svih naših nacionalnih interesa, ovo je ozbiljan prvi korak, znači a to je jezik, pismo, kultura i ono što se zove nauka u smislu onih nauka koje se odnose na nacionalne predmete. A kako vi gledate u Crnoj Gori gde se uči da su Srbi pokorili Zetu, da je Stefan Nemanja zapalio Zetu, iako je rođen u Ribnici, pored Podgorice. Dobro, ja ću vam reći ono moje mišljenje, jer svi kao nekako smo iz Crne Gore, sve nije, mi smo svi iz nekih dinarskih predela koji su nekad više zvani Stara Hercegovina, pa je to istorijski prepakovano u ovo ili ono. Trenutno stanje stvari nije nešto što odražava ni nauku, bilo koje, da li istorije, da li lingvistike i tako dalje. Vi izmislite jezik sa dva neka slova ili nešto treće, to ne postoji. Ljuti koliko hoće, ali imate pravo politički da izglasate da je tako, ja tu ne sporim. Ako ima većine za to. Tu vrstu legalnosti možete imati, ali jednostavno to nauka ne poznaje. Ja sam čovjek od nauke i prosto ne mogu da shvatim da lingvistika može da pravi takve... Ali kroz stvaranje ovih nacionalnih država mi smo insistirani na različitosti, a ne na ono što nas spaja. Ja mislim da to je jedna faza. Kao u ljudskoj istoriji, kad učite sve epohije, vidite da je integracija dođu, pa se formuje velike zemlje, pa jedan počne to da puca, pa na feudalističke one male posede se razbije. Šta ga znamo šta će biti za 10-20 godina? Zato radimo ove stvari. Možda će biti faza da otkrivamo ono šta nas spaje. Ako mi ne možemo oružjem da spajamo srpske teritorije, ne znam kako su zamisli, kulturom, znanjem i onim što mi sad radimo, možemo i moramo. Poslednjih dana je aktualno pitanje spornog doktorata, sina rektora univerziteta u Kragujevcu. Evo i danas u večernjim novostima i vaša izjava, naslov je rektorovom sinu poništavaju doktorat. Ministar prosvete Mladen Šarčević uputio juče dopis Savetu univerziteta u kome obaveštava da je inspekcijski nadzor nad radom Fakulteta medicinskih nauka, koji je okončan polovinom januara 2018. utvrdio nepravilnost u radu. Evo, njegov sin je upisao doktorske studije pre nego što je diplomirao. Upravo to. Znate kako, jedna vrsta nepotizma je svugde prisutna. Mi smo uspeli u sistemu... To je čak i na Beogradskom univerzitetu. Da, znam sve što me pitate. Ja ne bežim od toga, ali to je mene nekako sačekalo. Sve to bilo i ranije. Znao se da recimo ne može na pravnom fakultetu sa oca na sina, katedre. Mi imamo čitavu hajku sad recimo sa telom koje treba da radi za državu, a kao nezavisno je, koje kontroliše kvalitet, a to ne radi. Koje sad akredituje ustanove, pa ja imam sad muku sa svim šta je akreditovano i gde je akreditovano. Mi sad čekamo da se počne realizacija novog sistemskog zakona o visokom obrazovanju, na koje je bilo povike, petice se ne primenjuje, na nešto što treba da reši stanje. A kao da je postojeće stanje blago. Upravo je postojeće stanje loše, mi dajemo efikasnije rješenja gdje je vidljivija država. Ovdje svugdje je država gurnuta ne na marginu, nego ne postoji. Svi će reći ovdje je ministar krivo. Ministar ne može ni da zakuca na ovdje, ni za grebe. Znači, naša je jedina poluga inspekcija. I možda je doktorat od mlađeg Arsenovića odličan, ali ga nije mogu pisati dok nije završio studije. Samo je tu privilegija napravljena. I sada mi šaljemo savjetu universiteta da to poništi, čak ne možemo mi da poništimo. E ako oni ne ponište, onda mi možemo. To je jedini alat. A drugo, ukupno ponašanje gospodina rektora, ja sam ga pozvao, sutra imamo sastanak, a videli smo se zadnjih mjesec dana dva puta. I ja ste razgovarali u prethodnim ja sam pokušao da pitam gospodina Sinivića da li ima nekih istina o raznim tim čašinskim pričama. Ja sam bio u Kragujevcu kad je gorela gimnazija i bio sam sad nedavno, on je bio kod mene došao. A oko ovoga nismo pričali, malo sve to kao trač. Ja sam je voljan i sada kažem, ajde neka se ustanovi da je trač. Ali mora da ustanovi neko drugi. Znači, ministar ima pravo i obavezu da pozove komisiju za borbu protiv korupcije, da ona to ispita.
ona je drugačija. Mi smo u zakonu o STEM obrazovanju, ovom prosvetnom nivou. Ovdje su objavljene neke fotografije, skandalozne sa novim staroletama koje sede kod njega. To je drugi par opanaka. Znači ovdje govorimo da je Komisija za borbu protiv korupcije nešto što mora da reaguje. Mi smo u sistemski zakon o prosveti ugradili da ne može niko bude direktor koji ima taj sukob. A u zakonu o visokom se ostalo u domenu autonomije. Zato tamo postoji komisija koja se bavi etičkim pitanjima. Znači, da li je svaki rektor napravio sebi svoju etičku komisiju, pa se ona ne bavi, ne reaguje. I ti ljudi su ovo čitali, ne moram ja da je vučem za rukav. Da se oni svaki rektor je kao feudalac. Koji... A, otprilike je tako, vidite. Tako je, jedino u Mitrovici su pljuvali po državi, pa se čak i taj smenjeni rektor bunio će tuži državu. A, tak, je to a i on je tako bio postavljen. Ugrožava se autonomija univerziteta. Pa nije, imate razne modele, vidite. To pitanje autonomije ovdje je jedna mantra. Ja svakako neću ničime ni trunkom jednom da ugrozim autonomiju. Ali autonomija nije novac, autonomija nije kršenje zakona. Mi radimo novi zakon o finansiranju. I nije odbrana bahatosti. Ne, ne, ne može. Vidite, ovdje je pitanje etičke komisije. Mi smo prozvali sve tela koje moraju da reaguju. Da mi možemo da reagujemo, mi bi radili u kraju. I inspekcija prosto ostaje na universitetu da istražuje druge stvari. Ali već je u toku procedura za izbor novog rektora, je li tako? Pa jeste, na većini universiteta je ta procedura prisutna. Ali znate kako, u prosveti je bilo isto tako. Direktor škole napravi sam većinu kako hoćete. Ima taj savjet, odbor. Pa nađe tri nastavnika kojima se obećava neke stvari, nađe roditeljima koji će obećati neku privilegiju za dete ili nekakav savez opštenima, njega kvalitet ne interesuje. Mi uvodimo novu komponentu kroz novi zakon o visokom, a to je finansiranje visokog obrazovanja. Ne možete vi platiti samo zato što ste akreditovali grupu i dobili pare za upisanu kvotu studenta na budžetu. Gde je izlaz njihov? Gde je ono što je državi potrebnije da kroz voucher dobije brzu priliku i tako dalje. Tako da na tome intenzivno radimo i junu smo u skupštini sa 4 nova zakona o naučno-istraživačkoj delatnosti i finansiranju visokog. Ovih dana dajem najavljamo projekat Studiraj u Srbiji, obnavljamo ono što je bilo 70. i 80. godina, jer sve smo očekali se samo desi. Ne, morate napraviti kataloge, biti prisutni po svetu. Evo, sjećamo se koliko je Grka dolazio kod nas. Evo, sad to radimo, Marić, ja sam bio i u Grčkoj, u Kini. Evo, mi smo, kad odemo u Grčku na letovanje, kad srećemo mnoge i lekare i inženjere koji su studirali u Srbiji, a da ne govorimo o afričkim zemljama, gdje su ljudi ministri, gdje su čak predsjednici država, generali. Znate šta meni oni kažu? Evo, bio mi je predsjednik Afričke unije predno 5 mjeseci, on će sina dovesti u Beograd na studiju, on studira ovdje čovjek. I sa mnom su studirali gomile, to je baš naš period. Kažu mi, nama su došli razni, da kažemo zapadni, da ne najmijem zemlje, fakulteti zvučnih imena. Međutim, za pare koje mi dajemo za školanje dece u našim zemljama, na tim zvučnim fakultetima, nikakvo znanje nemaju. Oni sad poredno znanje koje su dobili nekada ovdje, i nismo mi džabe tu beogradski na 200 mjesta u šangajskoj listi. Neki fakulteti vrlo ozbiljni. Imamo 24 programa nastave na engleskom. Znači imamo mi prilike, ali treba da radimo kataloge, treba da imamo CD-ove, treba da imamo sajmove obrazovanja. Treba evo da... kad vidimo razne sirijske lekare, to su na najvišem nivou. Evo nama se opet koji su nude Severna Afrika, Bliski istok, Grčka, Kina, znači imamo ozbiljan broj zemalja i mi smo sad ozbiljno najavili taj projekat sa ciljem da novac ostane na univerzitetu, da država preuzme one obaveze prema materijalnim troškovima. Onog časa kada je to prepustio fakultetima, otvorio se prostor za manipulacije. Neko ne može da namakne dovoljno, pa ima neke druge probleme, neko namakne previše, pa raznim pravilnicima troši nenormalno para, da ne kažem. Tako da tu polako uvodimo red, a opet, kažem, nećemo preći kategoriju autonomije universiteta u onom delu da oni imaju pravo. Mislim da je bitno da još jednom pomenemo donatorsko veče za škole Kosova i Metohije, koje se održava večeras od 19 časova, al tako, u hotelu Palace, i pozivaju se i svi pojedinci i kompanije koji bi donirali, jer su tamo neophodne i knjige i kompjuteri i školske table, znači sve je neophodno za normalan život i normalan rad u školama. Tako je. Ja lično sam sa svim ljudima Donjeg Kosova i Metohije, sa načelnicom školskih uprava, napravili smo spiskove prioriteta. Ako bude nova, znamo koje školi šta fali. Ako bude u nekoj naturi, bilo šta, znamo kuda ćemo da prvo pošaljemo. I ovo nije akcija jednokratna. Znači, ogroman je odziv kompanija. Hvala i Privrednoj komori, hvala svim pojedincima i kompanijama koje s nama već tradicionalno dobro sarađuju. Mislim da će Palace biti krcat danas ljudima, a mi ćemo to obnavljati i održavati tu živu vezu da to ne bude jednokratna priča. Tako da sada napravimo jedan mali boljitak, da kroz one pare koje smo kroz budžet planirali to dalje ostvarimo i kroz ove neposredne veze koje će imati škole sa školama, mislim da ćemo im uliti jedno poverenje da su s nama i da su deo našeg sistema. Kako udžbenici stižu? Pa, do škola. Stižu. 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 Kako se niko ne buni koji je zdala samo da stignu. Ali, s druge strane, na jugu centralne Srbije
u albanskim sredinama, oni uče i po učbenicima koji su štampani u Prištini, u Tirani. Da li vi znate, Mariću, recimo, postoji nekakav ovdje evropski klub ljubitelja Južne Srbije. Po tim Južna Srbija svakako je samo ka albanskom delu te Južne Srbije. Ja sam rekao, može, evo ja se upisujem u klub, kada mi je organizovao odlazak, recimo, u Skadar, da vidim ljubitelje Severne Albanije. Pa bi ja volio da vidim kako tamo đaci rade i ovih dana ime mi te zemlje posete svih Srba u regionu. Evo idem u Hrvatsku već krajem veljače da kažem kako sam iz telegrama dobio. Jer ovaj, zaista mislim to pitanje i civilizacije reciprociteta. Ako mi damo sve što može, to je stvarno naši građani, ja to ne pravim razliku sa djecom u pitanju, naročito, isto to očekujem. Ja ovdje u Srbiji svako može da ima prava. Moja obaveza, verujte, da cimno damo tog ministra bilo kog za rukavi da to isto kaže. Ja to kažem stalno. Ja nemam nikakav problem da to ne kažem i ovaj, mislim da ću tako nešto raditi. A što se tiče knjiga, svi savjeti nacionalne manjine su imali pravo da besplatno se štampaju preko zavoda za udžbenike sve što im treba. Naravno, prvo smo radili osnovne škole, pa onda srednje, to su mali tiraži. Kad imate malu zajednicu koja ima 20.000 ljudi, pa ne znam koliko, par stotina njih ide u srednju školu, još u nekoliko srednjih škola, to se tiraži po 20 primjeraka. Sve ćemo radimo sad digitalne udžbenike, od marta ćemo u skupštini biti s novim zakonom, tako da ćemo to olakšati život i njima i sebi. A s druge strane očekujem da se sva taj reciprocitet ka Srbijom okruženju isto vidi. E, drago mi da ovog jutra pričamo o obrazovanju i kvalitetu obrazovanja. Na ceni je posljednjih godina više ta ulična škola, ali mi ne volimo time da se bavimo. Više volimo se bavimo obrazovanjem u školama i radu na sebi. A vrednovanje kvaliteta obrazovanja je jedan od prioriteta vašeg ministarstva. Znači, pa kako će to da izgleda u praksi? Evo, juče je bilo u Novom Beogradu u bivšem hotelu Putnik i jedan od sastanaka, čak i regionalni, zajedno je pomogao i UNICEF i Evropska komisija. Mi smo radili novi alat kojim se radi spoljne vrednovanje ustanova. Znači, ustanove su vrednovane po jednom holandskom modelu i taj prvi krug je završen, to su ona da li ima jedinicu do četvorki. Mnogo što u tom alatu je nedostajalo, a to je ukupan kapacitet roditelja. Mi sad po celoj Srbiji radimo i to se primilo, otvaraju se opštinski savjeti roditelja. Znači, mora i roditelj da bude u savjetu sa školom i bukvalno i formalno i kad je samo i nasilje, kad su sve druge komponente u pitanju, ali i to da li ćete vi biti zadovoljni onime što je dete dobilo. Ako vi znate da je država platila vama dopunske nastave iz fizike, matematike, svega, a vaše dete to nije primilo, onda je neko to zabušio. Neko uzeo pare, nije uradio posao. Tu su roditelji jako bitni. Što je taj kontrolni faktor? S druge strane, ne može niko da vodi više školu, a da nije visoko kvalitetan menadžer. I mi sad radimo obuke, licence za direktore i više taj savez da ja napravim većinu da me neko izabere, ne može. Sad se ministar pita. A evo vam za nekoliko mjeseci... A jedno vreme ministar nije mogao da postoji nijednog direktora. Pa to je bilo samo formo, daš im pare, zato služiš. Ne treba ministar da bude sad vidljiv. Evo, mi smo za 3-4 mjeseca od kada zakon važi, nigdje nismo prozvani da smo nekakvu glupost napravili, da smo uzurpirali to pravo. Ali na mnogo mjesta smo se javno obratili, nećemo da postavimo tog, nema kvaliteta. I ta priča je počela. Isto smo smenili jedno 19 ljudi za sad, zadnji mjesec dana. Dobro, ovdje je bio u našoj blizini, u Zemunu, problem, pa roditelji... A dobro, to smo izdržali. Uglavnom su bili napadi na tebe. Mi, ba da, pa izdržali smo u Čačku, izdržali smo svim, tamo gde su ljudi... Čekaj, oni podržavaju tog direktora kao ministar? Ma, dobro, to je sve inscenirano. Nego ovaj, ja tamo gde su ljudi u pravu, ja odem. I sedem i dogovorim da su u pravu. A tamo gde nisu, ja što se mene tičem, u štrajku do veka. Ministre, ja ne znam da ćete ovo moje pitanje shvatiti kao napad na sebe, ali hoću da vas pitam, da li ima nade da će doći taj trenutak u školi da roditelji ne moraju da uče? Ja ne mogu više, završila sam fakultet i master, ne mogu više. Nije sve morao da sačeka baš ovog ministra, znate. Mogu se nešto odvojiti i prema... Ja ne mogu prirodu i društvo da sama da nikad... Treći razred posle toliko škola ne možeš. Znači da nam je ozbiljna škola, Marić. Šalim, sad jedan kažem nešto što je jako važno. Mi smo uradili ono što se temelji. Ne možete tako velik sistem od milion korisnika odjednom promeniti nekakvim prakom čarobnim. Ti ciklusi traju po 8 godina. Znajući nestrpljivost našog naroda, mi smo pripremni period 2 godine sveli na godinu. Znači, sa mnogo malo ljudi, sa manje sredstava, sa MMF-om koji nam je tu prisutan, koji je restriktivan, znači, ne može se razmahati. Znači, zaista meni samo fale ljudi, ja bi to radio. A smo dobar tim. Ja zaista koristim ovu priliku da pohvalim moje saradnike iz ministarstva koji su odlični ljudi, entuzijasti koji rade po 2-3 posla. Tako mora, nema nas dovoljno. Mi smo uradili ono sve što mora se uraditi. Uradili smo nove sistemske zakone koji su odlični. Uradili smo novi nacionalni okvir kurikuluma, što je osnov da izmenimo sve što vi kažete. Onda iz toga izlazi sada posebni izmene nastavnih planova i programa koji idu u 3 ciklusa. Znači, počne se prvi ciklus, prvi osnovne škole, 5. razred i 1. srednji. Uradili smo reformu gimnazija posle 40 godina. Uveli smo projekat državne mature, što je eksterno ocjenjivanje ustanova. Znači, i niz drugih stvari licenca što govori samo po sebi da više ne može da se radi kako je rađeno. Znači, deca neće učiti po modelu da reprodukuje ta činjenica kao što vi učite s njima, nego će u školi... Jer to nije funkcionalno znanje. Ne, pa funkcionalno znanje smo uveli kroz zakon.
Znači, među predmeta poezije ishodna planiranje, ishodno ocjenjivanje i primjena stečenih znanja. To je jedna potpuna promjena sistema. Tu je reforma. Za tu reformu mi sada imamo obuke od 2000 direktora i kreće obuke 78.000 zaposlenih. Znate koji je to posao? To je sad rodnički posao. Preko 12 centara koje smo morali da osmislimo, da ih stavimo u zakon. Znači, ovo je pravljenje građevine nove cele. Znate, uz navike koje mi imamo, uz činjenicu da selekcija kadra nije nikad rađena kako treba, vi od postojećih materijala morate napraviti dobru pitu, znate, a to nije baš tako lako. Navik je drugo, znači morate biti odlučni i strogi, za neke stvari nepopustljiv. Ja celog života se bavim samo kvalitetnim obrazovanjem. Sve ovo sad radimo i na visokom, da znate. Znači, uredili smo prosvetu, tu su stvari bile lošije, tu su ljudi nezadovoljni, ali upravo, kažem, sada dizajniramo sve one teme koje su bile. Mi radimo preko 50 posebnih timova kako urediti ishranu u školi. Evo imamo zaštitnika građana, da ga pohvalim odavde, da je odmah pitao mene kako sam ja to mislio da uključimo studentski učenički standard, da oni daju hranu u školu. Pa oni daju bezbednu hranu, kako da ne daju, su kuhinje proverene. Ne, daće ovi s ulice što potruju decu. Nismo mi nikome uspratili pravo na konkurenciju, samo koristimo resurse koji su u našem sistemu. Od toga, od putovanja, što bi plaćali skupe hotele kad ćemo imati gomile planinske škola koje se gase i koje će biti bi iskromnije, normalnije, omladina tamo radila. I niz drugih tema smo pokrenuli, to će morati sve da bude. Pratit ćemo i zvaćemo vas ponovo u naš jutarnji program. Mi smo bar poznati po idejama i da one stalno izdiru. Hvala najljepše na gostovanju.